Dobar dan, poštovani gledalci, ja sam Ivana. Vi gledate još jedno izdanje emisije Naki TV i imaćete prilike da vidite dugo očekivanu novu kolekciju. Pa da započnemo našu emisiju ovim predivnim prstenom žuto 18-karatne pozlate, belih kristala koji se nalaze unutar ove žute pozlate. Nešto fantastično izgleda jeste sjaj koji se nalazi unutar ove žute pozlate i nešto što imate prilike da vidite jeste jedan masivan prsten koji nećete platiti 8.089 dinara, već ćete platiti puno bolju cenu. Da vidimo koja je to cena. 1.229 dinara za ovaj masivan prsten, što je odlična cena za jedan ovakav dizajn i za jedan sam početak naše emisije, kada imate prilike da vidite masivne proizvode na samom početku, kada imate prilike da vidite ovakav prsten za samo 1.229 dinara. Naša nova kolekcija, nešto što imate prilike da vidite, jesu svi novi proizvodi, nešto što niste videli do sada. Mi ćemo se potruditi da priuštimo vama takođe najbolje cene, jer možemo da vam priuštimo najbolje moguće cene samo zato što je naša kolekcija odabrana, pažljivo odabrana od našeg proizvođača i nešto što mi uzimamo direktno od proizvođača, i upravo iz tog razloga možemo da vam priuštimo ovako niske cene kao što vidite sada za 1.229 dinara za ovaj predivan masivni prsten za samo 1.229 dinara. Samo još pet imamo mogućnosti. Kao što vidite, naša količina se jako brzo smanjuje, jer sigurno sam da vam se jako dopada, ali za sve vas koji nas prvi put gledate, nama je potrebno vaše ime, prezime i adresa. Na vama je naravno da budete što brži i da stignete da se javite u datom trenutku, ali ono što je najbitnije jeste da se javite onog momenta kada vam se bilo koji proizvod koji vidite na ekranima dopadne. Samo još dve šanse, samo još dve mogućnosti za vas. Ukoliko želite, i dalje je solucija na ekranima, i dalje možete poručiti ovaj savršen prsten iz naše nove kolekcije, i nešto ćete imati prilike da vidite danas jesu sasvim novi proizvodi, nešto što je kreirano za vas, i naravno mi smo se potrudili da vas obradujemo i danas ćete imati prilike da vidite naše nove proizvode i da uživate u novoj kolekciji koju ste jako dugo čekali, koju smo dugo najavljivali. Imali ste prilike da vidite našu rasprodaju koja je trajala za sve vas koji ste uživali. Sada imate prilike da vidite nešto sasvim novo, sasvim drugačije. Nešto što smo naravno spremili za vas jeste upravo ovaj prvi prsten kao prvi proizvod koji želimo da vam promovišemo i u kome želimo da uživate. Ostala je samo još jedna jedina šansa za ovaj prsten, za žutu pozlatu i beli kristal koji se nalazi unutar ove žute pozlate. Nešto što fenomenalno izgleda, nešto što može biti vaše za samo 1.229 dinara. To je naravno naša poslednja cena, cena ispod koje ne možemo ići, i nešto što smo kreirali samo za vas, i upravo zato želimo da vam prikažemo nešto što sigurno sam da će vam se jako dopasti, nešto što ćete jako lepo nositi, jeste upravo ovaj dizajn. Samo još jedna jedina prilika, samo još jedna šansa za 1.229 dinara. Naša nova kolekcija, masivan prsten za sve dame koje žele i vole da imaju u svojoj kolekciji masivno prstenje i koje žele da imaju nešto što je žute pozlate i nešto će uvek nositi. Tako da, dragi moji, još samo jedna šansa, jedna prilika za vas, samo ime, prezime i adresa. Vi plaćate sve tek kada dobijete nakit, tako da ne morate da razmišljate sada da li imate kreditne kartice i da li morate sada da razmišljate o tome da li imate novca na računu. Ostaje nam još jedan prsten, 7765 je kod ovog prstena, i naravno ja čestitam svima, svi plaćate finalnu cenu, moramo nastaviti dalje. Vidimo što je, naš sledeći proizvod za sve naše zaljubljene dame, za naše zaljubljene duše, i koje čekaju možda dan zaljubljenih i žele da imaju nešto specijalno, kao što je upravo ovo srce, ovaj proizvod koji ima jedno centralno srce koje imate prilike da vidite, koje je ispunjeno kristalima žute pozlate, i jedan presladak dizajn, jedan preslatko srce koje nećete platiti 9.419 dinara. Već da vidimo koja je naša poslednja cena za ovaj proizvod. 1.225 dinara za ovaj predivan privezak i lančić, naravno, koji dobijate na poklon.
za predivan privezak, za lančić, za novu kolekciju, za srce koje je naravno simbol ljubavi i nešto što možete za dan zaljubljenih da imate kao svoj omiljeni model da poklonite svoje dami, tako da džentlmeni sada već imate priliku da odaberete svoj poklon koji ćete platiti samo 1225 dinara. Ne plaćate je sada. Ovu žutu pozlatu, beli kristal dobijate tek, plaćate tek kada dobijete proizvod koji plaćate naravno po najnižim mogućim cenama i koji ćete imati prilike da vidite danas po jako sniženim cenama, po najnižim cenama, iako je nova kolekcija, imate prilike da vidite cene koje svakako nećete videti u prodavnicama i nećete pronaći jedan ovakav proizvod. Jedno romantično srce koje je ispunjeno kristalima i koje se jako lepo presijava i nešto što imate prilike da vidite jeste upravo ovaj savršen sjaj i naravno ovaj perfektan dizajn koji je kreiran samo za vas i za sve naše zaljubljene dame koje žele da imaju nešto specijalno, novo, nešto stvarno fantastično i privlačno svim damama i nešto što možete imati kao svoj omiljeni proizvod, nešto što možete možda dobiti na poklon za dan zaljubljenih i da znate da imate jedan od omiljenih proizvoda koji ćete jako lepo nositi. Tako da, drage moje, samo 4 šanse za vas, još samo 4 mogućnosti za ovaj privezak. Lančić svakako dolazi na poklon svima vama i naravno, ukoliko gledate ovo emisiju, sigurno sam da će vam biti jako drago jer imate prilike da priuštite sebi novu kolekciju, nove proizvode i ovoga puta je privezak već na samom početku prikazan vama za 1225 dinara. Najniža cena, mogućnost da izaberete ovaj privezak je sada dostupna svima vama kada želimo da vam prikažemo novu kolekciju, nove proizvode, nešto što niste imali prilike nikada do sada da vidite, jeste upravo jedan ovakav romantičan privezak. Samo još 2 mogućnosti i već sada poslednja. Već sada poslednja šansa za ovo srce, za ovo perfektno srce i za ovaj perfektan sjaj koji se na njemu nalazi, nešto što jako lepo izgleda, jako simbolično, ali efektno i nešto što može biti vaše danas za samo 1225 dinara i ima bele kristale. Samo još jedna šansa poslednja, što je nešto što je stvarno fenomenalno. Ostaje nam samo još jedan privezak. Kod ovog privezka je 7744. Ja čestitam svima, ali ja moram nastaviti dalje. Ima šta nešto je naš sledeći proizvod i šta nešto sledeće želim da vam pokažem. I nešto što ćete imati prilike da vidite jeste jedna najmasivnija narukvica koju ste imali prilike da vidite do sada. I pogledajte ovu žutu pozlatu. I pogledajte samo koliko najsitnijih uzgajanih bisera ima na jednoj narukvici. Nešto što jako lepo izgleda, jako elegantno, nešto što stvarno odiše glamurom i nešto što želim da vam pokažem sa svih strana da vidite kako izgleda i zadnja strana ove narukvice i šta je ono što vi možete da poručite, što je veoma jednostavno za nošenje i veoma praktično, ali je proizvod koji, naravno, sigurno sam da svaka dama koja voli bisere biće oduševljena ovom narukvicom. Imamo ih samo 4, da vidimo po kojoj ceni. 9.999 dinara, ali danas je prvi dan rasprodaja i mi ćemo vam dati još bolju cenu za ovaj proizvod, da vidimo šta našlo. 7.399 dinara je naša najbolja cena za ovu narukvicu. Pogledajte samo koliko je masivna ova narukvica i koliku količinu bisera, sitnih uzgajanih bisera imate prilike da vidite na jednoj narukvici. To niste imali prilike da vidite do sada. Sasvim nov dizajn, nova kolekcija, nešto nesvakidašnje, nešto neviđeno i nešto što imate prilike da vidite za 7.399 dinara. I naravno, beli kristali koji se sijaju unutar ovih bisera, nešto što fenomenalno izgleda i nešto što vidite prvi put, ali upravo zato smo vam pokazali samo 4 narukvice, jer smo hteli da naravno isprobamo, da vidimo kako će se vama dopasti, da li ćete poručivati ono što vidite na ekranima, da li će vam se dopasti naša nova kolekcija. Žuta pozlata, beli biseri, beli kristali, nešto što
jako, jako prefinjeno izgleda. I 7.399 dinara, ne brinite ništa, nije cena koju ćete platiti odmah. Imate dovoljno vremena da naravno razmislite o tome da li vam se dopada ova narukvica ili ne, da li vam se, da li želite da je isprobate pa da vidite da li je to vaš stil, da li želite da je nosite, imat ćete 30 dana za garantovanog povraćaja novca. Ono što je nama potrebno jeste vaše ime, prezime i adresa. Sve ostalo je na nama, mi vam šaljemo lepo upakovan nakit i pružamo vam naravno mogućnost da izaberete ono što vam se dopada. Tako da ćete imati šansu da naravno priuštite sebi proizvod, da isprobate proizvod. Ukoliko vam se dopadne dizajn, ukoliko vam se dopadne stil koji ste poručili, zadržat ćete, ukoliko ne, naravno, vratit ćete, mi ćemo vam vratiti vaš novac. 2, 7, 8, 9, prosti nam još jedna narukvica. Ja čestam svima jer svi platite finalnu cenu. Nastavljamo dalje da vidimo što je naš sledeći proizvod koji želim da vam promovišem, takođe iz naše nove kolekcije, nešto što znam da će vam se dopasti jer je bela 18-karatna pozlata i jedna od vaših omiljenih. Pa da vidimo što je ono što ja imam kod sebe. Naravno, imam privezak i jedne preslatke minđušice koje idu uz ovaj privezak. Nešto imate prilike da vidite jeste bela pozlata i naravno ovaj tornado i jedan centralni kristal. Pogledajte kako ovo izgleda. I 12.129 dinara je samo naša početna cena. Cena će biti za ceo set, za sve ovo što vidite na mojoj ruci, da vidimo koja je to cena. 1.999 dinara je naša super cena za ceo set. Za ceo set vi plaćate 1.999 dinara. Za belu pozlatu, za ovaj okrugli dizajn, koji naravno ima bele kristale na sebi, centralne bele kristale i istog dizajna su i minđušice. Naravno i minđušice i privezak i lančić dobijete svakako uz ovaj proizvod, tako da ćete imati prilike da naravno pripremite sebi svoj omiljeni set, svoj omiljeni proizvod. Ovo što vidite na mojoj ruci u jednoj poklon kutici, tako da imat ćete šansu da priuštite sebi proizvod, ali jako je bitno da budete takođe dovoljno brze, jer kao što vidite mi smo pripremili za vas neku količinu nakita gde želimo da vidimo šta je ono što se vama dopada, da prepoznamo ponovo vaše ukuse za novu kolekciju, da vidimo šta je ono što će vas najviše oduševiti, pa ćemo naručiti naravno ponovo. A sada ovim danom otvaramo našu novu kolekciju, nove proizvode, nove komade nakita, nešto što niste imali prilike da vidite do sada, belo 18-karatne pozlate belog kristala. Bela pozlata, beli centralni kristal i privezak i lančić i minđušice. Sve ovo što vidite na mojoj ruci dolazi vama u što kraćem roku. Mi se trudimo da naša dostava bude dovoljno brza da biste vi stigli naravno da vidite svoj nakit što pre i da biste stigli da isprobate, da vidite da li vam se to dopada, da li je to ono što ste vi zamišljali. Samo još dve šanse imate, svakako ne razmišljajte o riziku jer nikakav rizik ne prihvatate na sebe. U našoj emisiji ne postoji rizik za naše kupce. Postoji samo rizik da ostanete bez nekog komada nakita, ali nadam se da već drage dame znaju da kada vide nešto da moraju biti dovoljno brze i da moraju naravno zvati na vreme istog momenta kada vide proizvod. Tako da samo još jedna šansa, još jedna mogućnost da izaberete ovaj set koji je svim damama omiljeni set koji ima, koji sadrži bele kristale i belu pozlatu, nešto što je jednostavan dizajn i koji jako lepo izgleda, pogotovo kada se nalazi u ovom krugu jedan centralni kristal koji se savršeno presijava i upravo zato i ovaj dizajn deluje jako elegantno. Samo još jedna prilika, samo još jedna jedina šansa. 1.999 dinara, 2.000 dinara, vi dobijete ceo set nove kolekcije. 8522 je kod ovog predivnog seta koja dama će biti dovoljno brza da poruči ovaj set i da naravno istog momenta kada vidi na ekranima, da naravno se nama javi. Ono što je najbitnije, moje kolege čekaju na vas.
imat ćete mogućnost da i dalje poručite ovaj set. 8522 je naš kod, a ja moram nastaviti dalje da vidimo šta je ono što je naš sledeći proizvod koji želim da vam pokažem i naravno i nešto što je jedan specifičan proizvod. Imat ćete prilike da vidite jedan savršen proizvod i naravno prsten sreće. Nešto što ćete videti jeste prsten za sreću. Happiness. Pogledajte ovo. Happiness prsten. Nešto što imate prilike da vidite jeste happiness koje je ugravirano na prstenu. Nešto što imate prilike da vidite jeste prsten za sreću i prsten koji je žute pozlate, koji ima jedan centralni kristal koji ima ugravirano sa jedne i druge strane happiness, nešto što fantastično izgleda, nešto što je jedan od omiljenih modela. Jako mi je drago da imamo ponovo u našoj kolekciji, a da vidimo šta nešto možemo učiniti što se cene tiče. 1019 dinara za prsten za sreću, drage moje dame, 1019 dinara za žutu pozlatu, za ovaj happiness prsten, prsten koji vam može doneti sreću u svim sferama života, šta god da vam je potrebno, a naravno bilo šta da radite u životu vam je potrebna sreća i to je nešto što je naravno logično i nešto što je svakoj dami i svakoj osobi na svetu potrebna sreća, pa čak i kad radite neke banalne stvari, vam je najpotrebnija sreća. Tako da ukoliko želite da imate neku svoju amajliju, svoj proizvod koji ćete jako lepo nositi, koji ćete jako lepo kombinovati i platiti samo 1019 dinara. 1019 dinara danas promotivna cena za prsten sreće, za našu novu kolekciju. Nadam se da ćete imati dovoljno sreće da i danas pronađete nešto za sebe i da pronađete nešto će vam se jako dopasti. Tako da sigurna sam da će budu onako upečatljivi, da imaju nešto i dalje i žutu pozlatu, da ne zaboravimo, da pokažemo još jednom kako bliže izgleda žuta pozlata. Nekima se možda više dopada žuta pozlata, nekima bela, zavisi od ukusa. Naravno, imaćete prilike da svaki proizvod, ukoliko vam se bilo šta ne dopada, vratite ukoliko vam se ne dopada i ukoliko bilo šta želite, imate 30 dana za garantovanog povraćaja novca. Tako da ne brinite ništa, dragi moje, svakako je na vama je mogućnost izbora i sada imate ovu fenomenalnu mogućnost izbora, što što smo mi prijedeći proizvod koji želim da promovišem, jedna narukvica, preslatka narukvica žute pozlate. I naravno pogledajte samo koliko kristala imamo na jednoj narukvici. Nešto što imate prilike da vidite da je cela narukvica ispunjena kristalima. I naravno 6719 dinara je samo početna cena. Da vidimo šta nešto možemo učiniti za vas, koje je naše sniženje. 977. Iako je nova kolekcija, imate prilike da vidite savršene proizvode i naravno novu kolekciju koju ćete platiti samo 977 dinara. Manje od 1000 dinara vi plaćate narukvicu žute pozlate koja je cela ispunjena kristalima. Od samog početka do kraja jedna preslatka narukvica koja je takođe laka za kombinovanje i naravno ukoliko imate naviku da svakodnevno nosite nakit, evo prilike da i ova narukvica obasje vašu ruku i da se onako šarmantno presijeva na vašoj ruci ukoliko imate naviku da nosite možda prvi put u našoj emisiji nova kolekcija premijerno iz